Ups, ovo radi. Dobro. Dakle, nismo tako loši kao što je izgledalo na početku. Zapravo nije ni izgledalo loše na početku, ali ja sam uvek skeptičan i kritičan. Gde smo? Transformatori. Prva stvar koju imam, dakle tamo sam napisao svoje notes za predavanja, je da je ok prva tačka, odnosno, da obrišem to što sam već zaustio da mi kažem, ovaj drawing je ok. Dakle, kako je najlakše da se ustanovi da li je ok? Ova IP pravi amper navike pozitivne na ovu stranu, ova pravi anti-amper navike odmotava na ovu stranu i to je to. Dakle, to bi trebalo da je ok. Mislim, trebalo bi da je ok. Jeste. Ovo, Boga mi upravo izgleda da nije, ali nema veze. Nije mi od značaja. Kako se inače proba tačkiranje? Tako što ovde dovedete sinusoidu, ovde gledate da li je sinusoida kako treba. Dakle, da li je u fazi ili u protifazi. Ako je u fazi, tačka jedna, tačka druga plus na sondi. Ako je u protifazi, onda okrenete jedan od namotaja i to je to. Dakle, ja ne znam kako sam ja došao do toga, dakle, mislio sam da ovaj pravi fluks na ovu stranu, ovaj pravi fluks na ovu stranu, pravi i jedan i drugi na istu stranu, meni je to izgledalo ok, sada mi se ovi amper navojci nešto me nisu ubedljivi, da ih jedan omotava, drugi odmotava, ali, ajde, neću sada da se bavim tim, i onako je crteš provizoran, obično ranije nisam ni crtao ovako namotaje, tako da, tu tačku koju sam mislio da sam završio, nisam sad 100% siguran da sam završio, ali nije mi nešto mnogo važno. Ok, to smo završili, da kažem. Druga stvar koja je važna je trade-off. Dakle, šta je trade-off? Pogledajte ovako. Imate veličinu jezgra. Veličina jezgra je određena obrnuto sa NP. Dakle, što vam je NP veći, to vam je area core koji je potreban manji. Dakle, ako uzmete graničan slučaj, da je ovde jednako, onda će vam sa povećavanjem NP jezgru biti sve manji i manji. S druge strane, area window sa NP direktno zavisi, odnosno, vama je što je više navojaka, više opterećen prozor. Dakle, vi možete da radite trade-off između prozora i jezgra. Dakle, da potrošite više bakra, da motate više namotaja, više navojaka, i da na taj način napravite transformator, ili da potrošite više gvožđa, a da imate manje navojaka. Od čega zavisi koliki je prozor, koliko je jezgra? Zavisi od onoga ko vam je proizveo jezgro, jer on je dizajnirao jezgro i odredio je kolika je površina, koliki je prozor. To ima različitih teorija, da to zavisi od toga kakav je odnos cena bakra i gvožđa, međutim nije baš sasvim tako. Prvo, kod ferita, kod feritnih materijala gvožđa ni nema, nego su neke cink feriti, ovo je nešto što je više keramika i što nema gvožđa. Druga stvar je tu, u svakom slučaju to je materijal koji ima neku cenu. Dakle, lepo bi bilo da je optimizowana cena, međutim, može biti da je optimizowana zapremina, da je optimizowana težina. U svakom slučaju, taj trade-off između veličine prozora i količine bakra koji se koristi i količine feromagnetskog materijala vam postoji i u njegovoj optimizaciji bi mogao da se napravi optimalni dizajn transformatora. Međutim, optimalni dizajn je ograničen dostupnim jezgrima, jer ta jezgra prave jedan relativno mali broj proizvođača u svetu, vi kupite to što ima i onda na to namotate vaš transformator. Ok, dakle, to smo završili. Dakle, NP trade-off, a ne, nismo završili. Nismo završili zato što sam ilustraciju strujnog polja i ilustraciju fluksa radio u Madridu, kada sam, prebacimo se na ekran, radio seminar tamo. Dakle, ovo ovde su vam struje i fluks. Dakle, recimo, da vam je ovo crveno polje gde vam protiče struje, gde imate gustinu struje. To pravi fluks, to vam je ovo plavo. Jedno povećavate, drugo se smanjuje, and vice versa. Dakle, to je to. Ovo, naravno, ovako neće da vam ilustruje area product. Dakle, da vam je za istu snagu area product konstantan, ali je samo ilustracija kako vam prolazi struja i kako se pravi fluks. Da su oni povezani sa nečim što nalikuje na ova dva torusa koji su međusobno strujeni. Ok, i to smo završili. Vraćamo se na kameru. Ok. Vratimo se na kameru. I završio sam trade-off. E sad ostaje algoritam. Algoritam je dosta važna stvar, pošto veliki broj ljudi ne zna da isprojektuje transformator. Zavisi za šta projektujete transformator. Ako projektujete za 50 Hz, što je primer koji sam vam ovde uradio, stvar je veoma jednostavna. Zašto? Zato što vam je gotov algoritam već maltene dat sa ovim ovde. Dakle, šta vama
šta vi znate kada ulazite u dizajn? Znate kolika je vaša prividna snaga. Ja sam joj značio ovde SES. Drugo, znate kolika je vaša frekvencija. Od frekvencije zavisi koji materijal birate. Da li su to feriti, dakle to je ovakav materijal. Feriti vam imaju zavisno od ferita različite različite indukcije koje mogu da podnesu, različite indukcije zasićenja. I te indukcije zasićenja su vam recimo negde od 100 militesla ili čak ispod toga do negde u vrh glave 250 militesla. A ovi hladno valjani limovi bez muke idu na 1,5, eventualno do 1,7 tesla. Dakle, različiti su materijali. Koji materijal zavisi od frekvencije? Frekvencija vam da materijal. Ako vam da materijal, onda odatle dobijete koliko je vaše BS. To je to. Naravno, od frekvencije malo zavisi BS. Kada je velika frekvencija, onda malo spustite BS da biste smanjili gubitke u jezgru. Ok, dakle, znate frekvenciju. Kad znate frekvenciju, dobili ste koliko je BS. Ok, sledeća stvar. Kad znate kolika je vaša snaga, snaga, gde mi je odgovarajuća boja flomastera, evo ga, kada je vaša prividna snaga kroz transformator, što od nje zavisi? Praktično, kad imate fiksiranu frekvenciju, tipa 50 Hz ili 400 Hz, veliki proizvođači poput Vakum Šmelca, nekad, Vakum Šmelca to više ne pravi, pravi neki Empa u Turskoj, dakle, oni su davali uputstvo gde vi kažete, aha, ova snaga, ovo jezgro. Zašto? Zato što ovaj area product, kad znate kakav vam je za datu frekvenciju materijal, znate koliko je J maksimalno, koje zavisi od snagi za velike transformatore, je manje J maksimalno, za male transformatore veće, odmah dobijete i koliki je area product. Ovaj fill factor vam je uvek manje više konstanta, nekih 0,5, 0,6, ne mogu šta da filozofiramo šta to od čega zavisi, a pi kroz koren iz 2, kao što znate, je vrlo konstantno. Prema tome, vama iz prividne snage i frekvencije izađe sve. Izađe koliko je BS, koliko je J maksimalno, izađe koliki je area product. Area product je tu najvažniji parametar, jer je upravo to ono što vam određuje jezgru. Dakle, uzmete i pročitajte. Kada ste to sve pročitali, odredite koliki je broj navojaka na primeru. Dakle, broj navojaka na primeru, možemo sad ovo izvođenje nam više ne treba, možda nam treba ovo ovde, ali nema veze. Žao mi je sada što sam to obrisao, ali vi imate negde zapisano, pa ćemo da se vratimo na to, jer to je jedna od stavki, dakle ova treća. Dakle, gde se nalazimo? Radost male table po običaju. Dakle, imate MP, koji će vam biti jednak, VPRMS, koren iz 2, kroz 2PF, to mi sve je poznato, BS puta AC. Ok. Šta vam obično daju proizvođači? Proizvođači u katalogu će da vam kaže koliko vam je navojaka po voltu, jer imate podatak MP kroz VPRMS, da vam je jednako koren iz 2 kroz 2PFBSAC. Dakle, kada vam je dato jezgro, kad znate koje je jezgro, znate koji je area core. Kad znate koji je materijal, znate koliko je BS. Dakle, vi imate jedan podatak koji kaže koliko imate navojaka po voltu. Pri tome, znate koliki je napon, ako je sinusoidalnog oblika, znate koliko imate navojaka. Šta se događa na sekundaru? MS vam je jednako VSRMS, koren iz 2, kroz 2pi, ovde piše 2, kroz 2pfbs area core. Kao što vidite, potpuno isto, dakle ms sa vsrms će vam biti opet jednako kad podelite koren iz 2 sa 2pfbsac. Dakle, uvek imate isto i to je malte ne kataloški podatak. Obično za datu jezgru, za datu snagu, imate izlistano i samo uzmete i zamenite brojeve. Naravno, tu ima još nekih parametara, to je, na primjer, promena napona, zato što za male transformatore imate veliku promenu napona sa izlaznom strujom. Međutim, to vam je već advanced modeling, dakle sad tu treba malo uzeti, uračunati gubitke, pa videti kolika je otpornost sekundara itd. itd. Inače, to je posledica toga što vam je veća gustina struje za te transformatore, što je manji transformator, to je veća gustina struje, onda vam je veća otpornost namotaja, onda vam je veća promena napona transformatora sa promenom struje. Ok, dakle imate broj navojaka. Drugo,
Kada znate koliko je jezgro, znate koliko je od maksimuma. I znate da vam je d primjera jednako 2 korena iz, kako ono veše, i p, r, m, s, kroz pi, j maksimumu, i d sekundara je jednako 2 korena iz i, s, r, m, s, kroz pi, j maksimumu. Dakle, znate debljine žice. Naravno, u katalogu ćete da nađete i kolika je srednja linija. Kad nađete kolika je srednja linija za motanje, onda znate i kolika vam dužina žice treba, uzmete, namotate to, sklopite transformator i gotovo. To je cijela mudrost. Naravno, ovo je redukcija problema. Zašto je redukcija problema? To je redukcija problema, dakle, algoritam smo obradili i to je iz vakuum Schmelzevog kataloga. Imajte u vidu da je to najjednostavniji mogući slučaj. Zašto je to redukcija problema? Dakle, redukcija problema je da li mi ovdje još nešto treba, mislim da mi više ovo ne treba. Mislim da mi ovo više ne treba, što nije sasvim sigurno, ali vidjet ćemo. Dakle, redukcija je problema zato što smo pretpostavili da je napon sinusoidalnog oblika. Ako je napon sinusoidalnog oblika, on nema više harmonike, ima samo taj osnovni harmonik. Dakle, to vam malo pojednostavlja analizu. Ali imali ste i vezu da vam je lambda primara maksimalno jednako v primara maksimalno kroz omega. Zašto je to tako? Pa tako što integralite sinusoidu. Dakle, znali ste da je vt jednako vtm puta sinus omega 0t ili omega t, pardon, večiti problem sa označavanjem, čas je jedno, čas je drugo. Dakle, to je to, sinus omega t. I onda ćete da dobijete da vam je flux u primara, odnosno lambda primara, flux linkage, jednako minus vpm kroz omega kosinus omega t. Dakle, prostim integralima. Međutim, to važi za sinusoidu. A šta će da se desi u ovom slučaju 3? A slučaj 3 je, kako sam označio, kockasti slučaj. Dakle, pretpostavite sledeću stvar, da nemate sinusoidalni napon, nego da imate kockasti napon. Dakle, ovo će biti vaš vt. Ovo će biti vaš vpm, ovdje će biti minus vpm. Pošto srednja vrednost mora zbog magnetizacijone induktivnosti da bude jednaka nuli, tu će biti duty ratio 1/2, dakle ovdje će biti T, ovdje će biti T pola. To je to, ovdje će biti malo T. To je to. Super. Dobro. I sad kako izgleda flux? Flux linkage će da izgleda ovako, lambda primjera. To morate da budete u stanju da uzmete dezintegralite, zato se uče integrale kod Demidoviću. Dakle, ovo je bilo šalno, ne to da shvatate. Dakle, ovako, pa onda ide ovako. Dakle, nema onih stanka perioda koji imate kod full bridge-a, kod half bridge-a, kod push-pull-a. Dakle, evo ga, evo ga. Koliko će ovde biti? Ovde će biti lambda primjera maksimalno, a ovde će biti minus lambda primjera maksimalno. A koliko ovo? Dakle, 2 lambda primjera maksimalno, dakle, to je odavde do ovde. 2 lambda primjera maksimalno. Čemu je jednako? Jednako je vp puta vp maksimalno kroz t, pardon, puta t pola. Nećemo sad da ga delimo sa frekvencijom, nego ćemo da ga, pošto sam ovde značio t, da ga pišemo, dakle, vp maksimalno puta t pola. Odakle dobijete da je lambda primjera maksimalno. E sad, zašto sam radio to? Dakle, šta će da bude? Biće dole četvorka, pa će ovo t da siđe dole sa f, to je ono što sam počeo da pišem, a ovdje će biti vp maksimum. Dakle, u čemu je razlika? Ovde imate kod sinusoide da je lambda t maksimalno, vp maksimalno, amplituda kroz omega, a omega je 2pi f. 2pi puta f. A ovdje neće biti 2pi f, nego će biti 4f. Kod nekog drugog konvertora, kod push-pull-a, bit će drugačije. Uzmete, nacrtate napon i izintegralite. Ok, kako integralite to? Pa ta integral, šta vam je? Šta vam je to lambda p maksimalno? To vam je L puta struja magnetizacije, koju nismo ni pomenuli ovde. Međutim, to vam je proporcionalno struji magnetizacije. Dakle, ovde, pardon, L, M, neka bude struja magnetizacijona induktivnost puta struja magnetizacije. Dakle, uzmete i izintegralite napone na primaru i kada, ili na bilo kom namotaju, sasvim sve jedno, bitno je samo da znate na kom namotaju koliko imate navojaka na njemu i odatle možete da izračunate kako izgleda flux u jezgru.
Šta treba da bude? U najgorem slučaju, jer vaš konverter radi u različitim radnim režimima, velika struja, mala struja, veliki ulazni napor, mali ulazni napor, koji je što se događa, u najgorem slučaju vaše jezgro ne sme da uđe za sićenje. Dakle, ono što vi treba da razumete, to je da je pravo ograničenje, da je vaše deo jezgro, što je pisalo negde, sad bih ja prstom pokazao to kada bih imao pristojnih dimenzija tablo, dakle, da je B u jezgru, da indukcija u jezgru po modulu manja od indukcije za sićenje. Kraj. Dakle, ne sme da vam eksplodira, obično ne transformator, nego nešto oko transformatora, odnosno jezgru ne sme da uđe u zasićenje. I to teranje jezgra u zasićenje pravi napon. Napon koji može da bude mali, ali da traje dovoljno dugo, oteraće on jezgru u zasićenje. To je prva stvar. Druga stvar je, kada ste planirali transformator, znate za koje efektivne vrednosti, evo vam ih efektivne vrednosti. Ako ste dobro izabrali jezgro, dakle, pročitali ste, znate kolika vam je prividna snaga, znate koliki je area product, to će kad namotate da vam stane u jezgro. Ako vam nestaje u jezgro, loše ste motali, imate loš form faktor, fill faktor, morate da dodate neku izolaciju, šta god bilo, vi uzmete veće jezgro i završite posao sa većim jezgrom. Dakle, u principu, u jedan do dva iterativna koraka, ako razumete fizičke procese i ograničenja vašeg transformatora, vi možete da dođete do pristojnog projekta, do pristojnog dizajna magnetske komponente, do pristojnog dizajna transformatora. Ako se suviše greje, šta ćete da uradite? Pa podebljate žicu. Ako ne može deblja žica da stane, povećate jezgro. I uvijek vam je tako. Što je veće jezgro, to su manji gubici, što je deblja žica, to su manji gubici. Da. Još jedna stvar, promjena napora. Napon se menja zato što žice imaju otpornost. A kada imaju veću otpornost? Pa kada je žica tanja. A kada je žica tanja? Kada vam je gustina struje veća. A kada je gustina struje veća? Kad možete bolje da hladite transformator. A kada bolje hladite transformator? Kada je mali. Tako da, kod malih transformatora obično imate relativno veliku promjenu napona sa promjenom izlazne struje. I to je još nešto o čemu morate da vodite računa, međutim, sada da vam pišem te načine, udavio bih vas. To je partikularan slučaj gde se očekuje od vas da se snađete. Ne možemo da vam damo za sve situacije u životu gotove formule koje napišete na sitne papiriće, pa onda u životu samo gledate po tim sitnim papirićima i snalazite se. Dakle, to nije to. Ok. Dakle, ovo je bio algoritam. I šta je ostalo? Ostalo je đubre za kraj. Zapravo nije đubre za kraj, još uvijek me bodere ovo ovde sa ovim navojcima, može biti da sam ja tu nešto pogrešno protumačio ili da sam nešto nekonzistentno nacrtao, ali potpuno irelevantno, nikada do sada nisam vodio računa o tome, nego je čisto moja potreba da isteram svaki detalj kako treba. Dakle, šta sam upravo obrisao? Zašto nema studenta ovde da mi kažu šta sam obrisao? A da, evo, magnetizacijona induktivnost. Magnetizacijona induktivnost. Ovo mi uglavnom ne treba više ništa. Ovo mi ne treba, ovi N-ovi mi ne trebaju, broj navojaka po voltu, to sam im ispričao šta je, možete da pročitate u katalozima i to je to. Inače, proizvođači transformatora obično daju svoje transformatore nekakve programe koji vam pomažu u projektovanju transformatora, samo ne bi li vam prodali svoje jezgre. Tako da, i to je nešto što ima smisla da pogledate kada dođe do konkretnog projekta i do konkretne potrebe za transformator. Magnetizacijona induktivnost. Ovde niko nije pomenuo magnetizacijonu induktivnost. Okay. A zašto nije pomenuta magnetizacijona induktivnost? Jer sam smatrao da RM, magnetska otpornost jezgra, teži nuli. Zato nije bilo potrebno nikakvu struju odvajati da se namagneti jezgro. Ono se magnetilo samo od sebe. Dakle, flux linkage je bio takav kakav je, ali nije bila potrebna struja magnetizacije koja će to dobiti. Kako ćemo da odredimo magnetizacijonu induktivnost? Ok, prva stvar, otkrećem sekundu. Baš me briga šta je sa sekundarom. Dakle, i S neka bude jednako 0. Možete isto to da uradite sa primarom, ali ja sa primarne strane hoću da izmerim koliko je LM. LM je jednako 0. I imam RM koji je različit od 0. Dakle, RM je različit od 0. Ako sam otkačio sekundar, jedina struja koja ulazi je struja magnetizacije. Dakle, i P je jednako i LM. Ok, to je to. A VP je jednako d lambda primara po dt, što je jednako np puta d fi po dt. A kakva je veza između fi i struje magnetizacije? Pa vidite, rm puta fi je jednako magnetopobudnoj sili, koja je broj navojaka primara, po
puta struje primara, odnosno struja magnetizacije, dakle ne ona struja primara gde nešto curi na sekundaru, nego struja magnetizacije. Mislim, ću joj počistim ove transformatore sa stola, jer više nema gde šta da mi stane na stolu. Dakle, to je NP puta ILN. Aha, super. Što će reći? Defi jednako NP kroz RM ILN. Uzmem ja i to plug-in od, dakle DP je jednako NP puta D po DT od NP R. NP kroz RM, samo polako, ja opet radim malo napred. NP kroz RM, reluktansa jezgra puta ILN. Kako vreme teče, NP je konstanta, RM je konstanta, dakle to bude jednako, NP na kvadrat kroz RM D i LM po DT, što je jednako LM D i LM po DT. Prema tome, vaše LM, magnetizacijona induktivnost, vašeg jezgra transformatora je jednaka NP na kvadrat sa RM. Idealna situacija je da RM teži nuli, dakle tako sam razmatrao do sada da RM teži nuli, da nikakva struja nije potrebna da bi se namagnetilo jezgro, te zbog toga sam dobio da mi LM teži beskonačnosti. Ono ne teži beskonačnosti i ono zavisi od toga kolika je reluktansa jezgra. Kakva je ta reluktansa? Pa zavisi od materijala. Kakav ste materijal uzeli? Za hladno valjene limove, za ove transformatore, možete solidno da smatrate da je to beskonačno. Nećete moći da merite, niti treba da merite tu struju magnetizacije. Ali ono što morate da znate, to je da mora da važi volt-second balans, da mora srednja vrednost na magnetizaciji da bude jednaka nuli, jer ako nije jednaka nuli, struja magnetizacije raste, raste, raste i otera vam se jezgra za sićenje. Dakle, za ovakva jezgra nije problem. Za jezgra koja su feritna, one imaju nešto manje mira, ne nešto manje, nego značajno manje mir relativno, i zbog toga u takvim slučajevima postoji nekakva magnetizacijona induktivnost. E sad još nešto, što je uvod u sledeću temu. Kaže ovako, LM je NP na kvadrat kroz RM, mereno sa primara. Dakle, to je L, magnetizacija merena na primaru, što se obično označava kao AL puta NP na kvadrat. Ovo AL se u praksi mnogo više koristi nego RM. I to AL vam je 1 kroz RM. To mi zovemo AL faktor. Da li postoji neki otmeni naziv, to ne znam. Taj AL faktor u principu nije neki mnogo stabilan parametar ako nemate vazdušni procep. Zato što mi relativno se menja sa temperaturom i zavisi kako je stegnuto jezgro. Međutim, imate jezgra koji imaju vazdušni procep. Ta jezgra sa vazdušnim procepom, e sad nemam šrafciger, a ne mogu noktom, da li? E sad da tražem šrafciger ovde je teško, dakle da skinem ove klamfice sa strane da vam pokažem. Međutim, ovo ima jezgro vazdušni procep. Dakle, to može da se vidi, da li imam dva ista jezgra ovde da vam pokažem za postojanje vazdušnog procepa. Dakle, ovo nisu dva ista jezgra, ali oni između imaju vazdušni procep. Tu se vidi otprilike deo milimetra ili milimetar vazdušnog procepa, možda nekad i jače od milimetra. I sad, šta je poenta? Poenta je da tada taj vazdušni procep vam stabiliše AL faktor. I taj AL faktor vam piše na samom jezgru. Ovde, ako vi vidite, što verovatno nećete da vidite, jer je i svetlo nikakvo i sve je nikakvo, a i kamera je nikakva, mislim, nije kamera nikakva, nego to bi sad trebalo imati zgodnije u kameru, režiju i tako dalje. Videli biste da ovde pišu dva broja. Jedan je N41. N41 vam je tip materijala i taj materijal N41 možete da nađete njegove karakteristike. Koliko je mi relativno, kakva je zapreminska gustina gubitaka u zavisnosti od Bmag i tako dalje, tako dalje. To je jedna stvar. I postoji jedan broj koji nikakve oznake nema, a to je 400. Šta znači taj 400? To 400 vam znači da imate 400 nanohenrija po navojku. Dakle, 400 nanohenrija po navojku je vaš AL faktor. Dakle, AL se izražava u henrijima. Dakle, obično se obeležava, označava u nanohenrijima. I sada pomnožite za to jezgro te nanohenrije, taj broj koji ste pročitali na jezgru, sa brojem navojaka podignutim na kvadrat i tako dobijete magnetizacijonu induktivnost. U slučaju da, e, ovde se malo bolje vidi, da li ćete to moći da vidite? Ne može da fokusira, čini mi se.
Dakle, tu piše N41 i umesto 400 piše OL. OL je one Luft something, dakle, to je bez vazdušnog procepa. Dakle, ovo jezgro je bez vazdušnog procepa i kad nemate vazdušni procep, proizvođači vam obično ne deklarišu koliki je taj aero faktor. Nego vam daju neke onako šaljive parametre gde bi on mogao da bude u kojim granicama. Imate i jezgra poput ovog ovde, gde vam ne piše ništa po pitanju IL faktora, dakle najverovatnije je OL, a materijal je N27. Ima još jedan moj favorit od materijala N33, on je za vrlo visoke frekvencije. Dakle, to je to. I tako vam otprilike izgledaju transformatore. Dakle, transformatore ćete naučiti onog momenta kad počnete da ih motate i da ih pravite. Međutim, mislim da je ovo vrlo solidna teorijska osnova da imate ideju šta se događa tu. I kad imate ideju šta se događa, vi ćete iz svake krize da se izvučete. Vi znate kojim putem se izvlačite i šta je ono što pravi problem. Da li je u pitanju zasićenje jezgra, da li je prevelika gustina struje, da li su u pitanju gubici u jezgru. Kako, da, da sam pričao priču kako se meri temperatura. Šteta što se ovo snima, verovatno nije u skladu sa HTZ propisima. Dakle, ovako, treba da izmerite temperaturu, a nemate termometar. Koji je jednostavan majstorski način? Kaže ovako, uzmete prst, kaže prst, onda ga ovlažite. Ima tu politički korektnih načina, slavina, voda, tekuća voda. Ima ljudi koji liznu samo prst. Zašto se ovlaže prste? Zato što ako je suviše vruće, to što je vlažno će da počne da isparava i vi maknete ruku brzo. Ako stavite prst i možete da držite ispod 50 stepeni, dobro je. Ako ne možete da držite prst na transformatoru, ne valja. To vam je ovako brzi test da li ste napravili dobar transformator ili niste. Ako ne možete da držite prst na transformatoru, povećajte poprečni presek žice ili povećajte jezgro i onda ćete moći da držite prst na transformatoru. Bez šale sada, pitanje dizajna transformatora i pitanje optimizacije je veliko pitanje u energetskoj elektronici, zato što uvek vam je da uskraćujete na jedno mesto da biste dobili na drugo mesto. I pitanje optimizacije je računsko, numeričko pitanje, koje su mi iz Madrida tražili da ubacim u osnovne studije, da predajem ove koji idu na doktorat, tamo njima to treba, međutim nisam siguran koliko bi konačno trajala predavanja iz ovog predmeta ako bih ubacio algoritme optimizacije i modele optimizacije za energetsku elektroniku. Ok, dakle imate sad osnov, znate šta radite kada su vam talasni oblici napona različiti od sinusoidalnog, imate neku ideju. Šta se događa sa strunom magnetizacije, ona neće obično ništa bitno da vam uradi kod transformatora, neće bitno da vam poveća efektivnu vrednost struje primara, struje sekundara, i to bi otprilike bilo to. Ja ću sada da napravim pauzu, da obrišem tablu i počinjemo sa kalkulacijom. Okej. Teče vreme, teče. Dakle, vreme teče, da uključim i štopericu, da ne bi trajalo do beskonačnosti predavanje. I evo nas. Dakle, druga tačka je ono prvo što sam najavio, a to su kalanovi. Ok, kalanovi. Iz čega se sastoji kalan? Evo ga jedan kalan koji je motan tako da može da se reciklira, da se vidi. Dakle, očigledno prozor nije u potpunosti iskorišćen jer je korišćeno jezgro koje je bilo handy, bilo je tu pri ruci. I to više od pola prozora je prazno. Ono što vidite interesantno, to je ovaj kartončić ovde kod mog prsta. Jel vidite vi kartončić? Taj kartončić vam je RGB. To vam je procep i taj procep vam pravi, precizno vam postavlja induktivnost. Ali polako. Pre nego što dođemo do procepa, da sagledamo celu stvar kako ona izgleda na jezgru. Dakle, jezgro crtam najjednostavniji oblik koji imam. Dakle, nekakav prozor koji liči na prozor, nemojte pogrešno me shvatiti, ja ne volim Windowse. Dakle, to je takvo jezgro. Hop, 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 tak. I tu ne moram da razmišljam da li je način motanja, bar za sada, na jednu ili na drugu stranu, nego uzmem i nacrtam namotaj i evo da nacrtam namotaj ovako, pa onda prođe pozadi, pa prođe preko. Ovo inače prvi put crtam ovako namotaj, obično sam ih samo crtao kao da pravimo običan kalem, evo ga, to je to, plus minus, ovde će biti VL, ovde će biti i ja. To je to. Šta imam? Ono što znate, to je da imam površinu poprečnog preseka moga jezgra. Dakle, ovo ovde je površina poprečnog preseka koja će da se zove area core. Takođe, imam area window, prozor u koji mogu da smeštam prostor, u koji mogu da smeštam namete. I to je to. Ok, to sad treba isprojektovati na neki način kalem. Već sam spomenuo pitanje procepa, odnosno spomenuo sam vam da
Za kalemove morate da imate energy storage, a energija se ne storuje gde vam je mi relativno beskonačno, nego se čuva tamo gde je mi relativno malo, odnosno čuva se u magnetnom polju koje je u procepu. Dakle, ovdje ćemo da napravimo nekakav procep, ja ću ovako da ga nacrtam, i taj procep će biti samo jednostruki. Dakle, obično postoje dva procepa, jer bi ovo jezgro da ne postoji isti ovakav kartončić koji se nalazi ovde na drugom spoju, bi ne bi lepo stajalo. Dakle, obično postoje na dva mesta taj procep. Međutim, ovdje ćemo, mada ne nužno, kod onih jezgera koje su E tipa, recimo izgledaju ovako, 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 pa ovde je procep, pa ovde procepa nema, pa procepa nema, pa ide ovako, ovako, pa ovde ide procep, pa ovako, pa ovako, pa procepa nema, i ovako se spaja. I onda vam se ovde nalazi air gap. Dakle, čekajte da ga naznačim nekom drugom bojom. Dakle, ovde se nalazi. U svakom slučaju, na vama je da se snađete i da razumete gde je air gap. Ja ću taj air gap da označim sa LG. Dakle, od length of the gap. Ok? To je to. Dakle, imate air gap i on će mi biti bitan u daljem tekstu priče. Ok. To je to, da li mi treba još nešto, mislim da ne treba ništa, sad ću zaprljati ovu čistu krpu, ali se šta, mislim ne da je zaprljati, ne da je maksimalno zaprljati. Ali šta da radimo, dakle to izgleda ovako. Dakle, još malo hemije, pošto nervira me da pišem po maloj tabli, me posebno nervira da pišem po maloj tabli koja je prljava. Dakle, evo se. E, tu smo. Sad, kao što vidite, ja neću da pretpostavim ništa vezano za napon u tom kalemu. Niti mogu šta da pretpostavim za napon u tom kalemu. Ja znam da taj kalem treba da ima karakteristiku elementa, a ta karakteristika da ima karakteristiku elementa koji izgleda na sledeći način. Da je VL jednako L, D i L po DT. Ok. Super. Da li to može da se napiše na neki drugi način? Da, kako da ne. VL je jednako D lambda, D flux linkage-a koji je na tom namotaju kod DT. Jasno vam je da vam je lambda flux linkage jednako L puta I. Ok? Zašto mi je ovo bilo bitno sve? Zato što meni limitira jezgro, odlazak jezgro za sićenje lambda maksimalno. Ako je L konstantno, koliko je lambda maksimalno? Lambda maksimalno je L puta I maksimalno. Ok. To je prvo jednače. Dakle, šta mora da bude? Lambda maksimalno. Lambda maksimalno je jednako N puta Fi maksimalno, što je jednako N puta area core, puta karakteristika materijala, a to je B za sićenje. Prema tome, broj navojaka N je jednak, ne, to je too much, dakle suviše rano je to, nego ćemo samo da kažemo koliko je lambda maksimalno da zamenimo gore, dakle n puta area core puta b za sićenja, to je lambda maksimalno I jednako l puta I maksimalno. I ovo će biti prva jednačina koja će mi biti kasnije bitna. Polako, vidjet ćete kako ćemo to da svedemo ponovo na area product. Dakle, kako god okrenete, kod svih magnetskih komponenta area product je glavna dimenzija. Ok, sljedeća stvar je koliko imam navojaka? Imam navojaka N. Koliko imam namotaja? U ovom slučaju imam jedan namotaj. U slučaju flyback konvertora ću imati bar dva. Imate flyback sa više izlaza, sa više namotaja, onda imate više namotaja. Ali da kažemo ovako, imam N navojaka, imam samo jedan namotaj. Koliko je moje opterećenje prozora? Moje opterećenje prozora je ovako. Dakle, ja imam prvo ono što je moj zahtev, dakle, za dati prozor, pretpostavljam da mi je neko dao koliko je jot maksimum. Onda imam površina bakra, jedan namotaj, dakle, po jednom navojku je jednako IL maksimalno RMS, čekaj da sam lepo napisao. Dakle, ovo ACU, čekaj da ja napišem tačno šta je to ACU, dakle, ACU, mogu sam i da ne brišem, ACU je površina jednog, površina poprečnog preseka žice kojom se mota. Dakle, to će biti pi puta d na kvadrat kroz 4. Pošto ima samo jedan namotaj, onda ne moram da filozofiram primar sekundar, nikakve indekse ne moram da stavljam. Ovo sam napisao samo zato da bih zapamtio što je ACU, da nije ukupna površina. A to je jednako i RMS. Dakle, to je struja efektivna koja ide kroz kalem. Dakle, efektivna vrednost struje je ona koja će da vam greje žicu.
Nema nikakve veze sa maksimalnom strujom. Može ono da bude struja koja je maksimum dostigne od 100 ampera tokom jedne nanosekunde i onda posle toga 5 sekundi je ništa. To mi je mala efektivna vrednost struje. Dakle, to neka bude IRMS kroz J maksimum. Ok. Koliko imam tih navojaka? Navojaka imam N. Dakle, imam N puta ACU, da mi je jednako N i RMS kroz J maksimum. I ovo mi je opterećenje prozora bakrom. Okay. A to što je opterećenje prozora bakrom treba da bude manje ili jednako maksimalnog opterećenja prozora bakrom, a to će biti fill faktor Kf puta erjavin. To je to. I što odatle dobijem? Odatle ja dobijem koliko mi je ACU u suštini. Međutim, hajde da vidimo kako nam se to odražava na veličinu jezgra. Dakle, struja efektivno, IRMS, mora da bude manje ili jednaka od Kf, fill factor, puta area window, puta J maksimum, puta 1 kroz N. Ok, to je IRMS. A ovde imam L puta I max, pazite, ovo se množi sa N, ovo se deli sa N. Je li vam poznato? Ista stvar kao N primara kod transformatora. Šta ću ja sada da uradim? Ja ću sada da uzmem da pomnožim L i maksimum sa IRMS. I da vidim šta ću da dobijem. Ovo izgleda kao ono matematičarski pristup. Ajde da množimo, delimo pa da vidimo da će da ispadne nešto. Ne, moj cilj je da eliminišem broj navojaka. Ja još uvek ne znam koliko je broj navojaka. Broj navojaka je moj dizajn parametar. Ja ću da znam koliko navojaka imam. Ok? I šta kaže to? To kaže kad pomnožimo, kaže L i maksimalno, i RMS. U graničnom slučaju, dakle, aha, ovo vam je maksimum što možete da imate u jezgru. Dakle, L puta I maksimum mora da bude manje ili jednako od ovog. Međutim, mi ćemo sada da uzmemo granični slučaj, dakle, uzmemo pa izmnožimo jedno i drugo, i to će da bude jednako u graničnom slučaju. I sad, kaže ovako, L puta I maksimum je N, area core puta B zasićenja, puta Kf puta area window puta J maksimalno puta 1 kroz N. I sad glavna stvar, N i N, moj nepoznati parametar se skrati. Dakle, ovo je bila ideja da ja izbacim nepoznati parametar N i da na neki način sa električnim karakteristikama Kalema povežem dizajn parametra. Ok, koji su to dizajn parametri? Evo ovako, da ih izmnožim. L i maksimalno i RMS je jednako. Obično smo počinjali sa fill faktorom, Kf, to mi je ono 0,5-0,6, pa smo onda stavljali parametre materijala, BS. Pa nešto što ima veze sa veličinom jezgra, to je od maksimuma. Dakle, zbrinuto, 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 i onda ostaje area core, area window. Ups. Kako je bilo kod transformatora? Kod transformatora smo imali S koji je jednako U, nije U, nego je to koje iz vakuum šmelcevog uputstva pišem, dakle bit će VPRMS, VPRMS i PRMS je jednako čemu? Bilo je jednako, ako se ja dobro sećam, a mislim da će mi pomoći i neki od papira koje imamo ovde, to je sigurno će mi pomoći, samo što sam ja te papire već verovatno negde zagubio. Transformator, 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 excuse me for a second. Bolje to nego da bude greška. Aha, evo ga, ovde je sa omega 0 su išla predavanja, da bi potpuno drugačiji tip. Dakle, omega 0 je 2 pi f, znači f će da ispadne, 2 pi, to će biti pi sa korenom iz 2, jeste, taj pi sa korenom iz 2 je bio sporan, onda će da bude f, onda će da bude fill factor, kf, pa onda ide B zasićenja, pa J maksimalno, pa onda ide A, core area window. Aha, okej. Okay. Kakve veze ovo ima jedno s drugim? Pa ima veze, uočite, Kf, Kf, Bs, Bs, J maksimalno, J maksimalno, AC, AC, area window, area window. U čemu je dakle razlika? Pogledajte, L, I maksimalno, I, P, R, M, S, vam je jednako, nije PRMS, nego IRMS, prepisujem iz pogrešnog reda, dakle I bez P, dakle samo IRMS.
je jednako čemu? Dakle, ostalo je koren iz 2 kroz pi, dakle koren iz 2 kroz pi, s, prividna snaga, kroz f. E da, još vam nešto nisam rekao. Nisam vam rekao s, zašto je s važno? S je prividna snaga transformatora. Zato vam elektrodistribucija organski ne podnosi reaktivnu snagu. Zato što su njihovi transformatori i trafostanice i ceo prenosni sistem dimenzionisani prema prividnoj snazi. Iako imate reaktivnu snagu koja nije aktivna, koja se recimo ne naplaćuje, oni moraju da je naplate negde u nekom momentu, dakle, ako se ona ne naplaćuje, njima se opterećuje sistem, oni moraju da imaju veći kapacitet od onoga koji mogu da naplate. I zbog toga je njima baš ovo S koje se javlja u dimenzijama transformatora je problem zašto elektroprivreda ne želi da vidi reaktivnu snagu. Polako, kad dođemo do ispravljača, tek tu će da nastane problem. Dakle, S kroz F. Dakle, imate 50 Hz transformator. Znate frekvenciju. Ako je frekvencija fiksirana, vama je prividna snaga povezana sa L i maksimalno irova sa L. Šta je problem? Problem je što imate ljude koji smatraju da je I maksimalno jednako I R M S koren iz 2. Ti se obično zovu energetičari zato što su kod njih sve sinusoide. Međutim, kod nas nisu sinusoide. Imate jednosmernu komponentu, imate ripple. I to su vam potpuno različite stvari. Dakle, šta je vama IRMS za buck konvertor? Pa još ćemo se, da, tu optimizaciju moram da mi ispričam, ne znam za ripple, ali o tom potom. To moram da zapišem, samo da ne zaboravim. Dakle, to je delta I optimalno. Excuse me, ovo je za, verovatno, sledeću nedelju za predavanje, da ne zaboravim temu. Jer ima puno različitih tema. Dakle, my point je da vam je veličina kalema, veličina jezgra, definisana, nalik na veličinu jezgra transformatora, gde vam dimenziju određuju snaga i frekvencija, ovde vam dimenzije određuju induktivnost koju hoćete da imate, maksimalna struja i efektivna vrednost struje koju gurate kroz vaš, koji ide kroz vaš kabel. Ok, to je prvi deo priče. Drugi deo priče je kako kad krene. A ne, imam još minuta, polako. Dakle, drugi deo priče. Šta mene interesuje? Baš lepo. Znam koliko mi je L. To sam crtao na tablama nekoliko puta. Znam koliko mi je I maksimalno uzmem iz onih dijagrama koje smo crtali odredim. I RMS uz malo računa iz onih dijagrama mogu da odredim. I mene sad interesuje kakav meni transformator treba. Dakle, ja ću iz tog proizvoda ove tri veličine da odredim area product. Jer za datu frekvenciju znam kakva je BS, iz ovoga što je ekvivalent snage, otprilike znam koja veličina je, koliko je J maksimalno i koja je veličina jezgra, KF mi je uvek manje više isto. I sada, kada sam iz tog proizvoda odredio, procenio veličinu jezgra, mene interesuje koliki je R gap, dakle to me interesuje, koliki je broj navojaka, N jednako znak pitanja, L, G je jednako znak pitanja, interesuje me kolika je D žice. Dakle, broj navojaka, prečnik žice, air gap i to je to. Dakle, sam izabrao jezgro, izabrao sam jezgro da prema datom proizvodu L I maksimalno I RMS može da se ufituje jezgro da bude veće od toga. Dakle, izaberete jezgro tako da je L puta I maksimalno puta I RMS malko veće, malko manje od KF, BS, J maksimalno, AC, A do to ne. Ok, no big deal. I sad, gde smo? Dobro, to znam. Odakle ću da odredim N? N, mogu da odredim odmah. Dakle, znam koliko mi je lambda maksimalno, to je L puta I maksimalno. To maksimalno može da mi proizvede AC puta B zasićenje. Dakle, koliko je N? N je ovoliko. Dakle, ovo vam je u graničnom slučaju N. Ne smete da idete ispod ovoga. Dakle, evo vam ga N. Ako pretjerate sa N-om, morat ćete da povećate air gap da biste dobili potrebnu induktivnost. Dakle, to je N. Određeno. Dakle, čime mi je uslovljen broj navojaka? Uslovljen je odlaskom jezgra u zasićenje. Šta mi određuje broj navojaka? Ne određuje mi efektivna vrednost struje, već mi određuje maksimalna vrednost struje i željena induktivnost. Ok. Sledeća stvar koju imam jeste pitanje prozora, odnosno znam broj navojaka, potrebna mi je žica.
Šta je sa žicom? D žice, nije jednako. 2 korena iz, kako veše, I, L. I, L ili I, R, M, S sam pisao. I, R, M, S bez L-a. I, R, M, S. Kroz J maksimum. Evo je debljina žice. Dakle, šta smo odredili? Odredili smo broj naojaka, samo da vidim. Dakle, ovo sam završio. Odredio sam koliki je prečnik žice. Šta je ostalo još? Ostalo je da vidim šta se događa sa induktivnošću, odnosno šta se događa sa R gapom. Koliki je gap? Dakle, kada imam L, znam da je L jednako AL puta N na kvadrat. Ako imam mogućnost izbora AL, ja ću da kažem da je AL jednako L kroz N na kvadrat. Ok, to je to. A šta je AL? AL je jednako. E sad ovako, vi smatrate da vam je vaša reluktansa, to je 1 kroz R, a to će vam biti reluktansa Rm je jednaka 1 sa mi 0, mi relativno, pa onda opada sa R ja kor i ovde ide sa L gap. Što vam je L gap veći, to vam je reluktansa veća. Naravno, u pitanju je vazduh, pa mi relativno uzmete i izbacite napolje. Nije ne da je nula daleko bilo, nego je 1. Samo polako, mi relativno će vam biti 1. Pa vam to postane LG sa mi 0, R je kop. Ako nisam napravio neku grešku recipročno, ne recipročno, dakle, koliko je A L, to će biti mi 0, tako to su Henry po metru, pa će biti AC kroz LG, što se meni uklapa. Dakle, imam da je mi 0, area core sa L gap, to je to, jednako L kroz N na kvadrat. N imam gore. Odakle dobijem da je L gap, dakle koliki je R gap, on je LG, što je, e sad ovako, da ne pogrešim u računu negde, to će biti mi 0, area core kroz mi 0, area core kroz L, i to još puta n na kvadrat. Ako nisam napravio neku grešku u računu. Samo polako. Henry po metru, je li tako? Puta metar kvadrat, to će da bude Henry metar, podeljeno sa Henrijem, sve u redu, to se slaže. Dakle, puta n na kvadrat, je li tako? Puta n na kvadrat, LG, jeste. Uklapa se. Odnosno, ovo n je međurezultat. Dakle, to će da bude jednako mi 0, area core, kroz L, koji ste zadali, to je design parametar, puta N, koji je L na kvadrat, i maksimalno na kvadrat, kroz area core na kvadrat, B zasićenje na kvadrat. Što je jednako? L i kvadrat se skrati, i onda to bude, area core i area core na kvadrat se skrate, i to bude mi 0, puta L kroz area core, L kroz area core, puta i maksimalno kroz b zasićenja na kvadrat. I odatle dobijete koliki je vaš L gap. To je onaj kartončić koji umećete, koji sam vam pokazao na jednom improvizovanom kalemu. Evo ga improvizovani kalem i to je to. Obično morate da malo povećate taj L gap u odnosu na ono što ste izračunali, jer ima i efekta rasipanja. Tako da, to je dodatak i obično se tu gde napravite R gap rasipa magnetsko polje. Dakle, to će biti mi 0, L kroz area core i maksimalno kroz bs na kvadrat. Ja ću da proverim još ove jednačine, međutim njih nemojte da pišete na sitne papiriće, sigurno vam pamćenje ovih jednačina neću tražiti na ispitu. E, kad smo već tu, samo da bacim pogled da proverim, evo znam da smo tu negde na kraju časa. Dakle, 1, 2, 3, L, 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 induktivnost, induktivnost, L, G. Dobro, izračuna se, n se izračuna, n je l i maksimalno kroz b je s serija kor, jeste, to je to, d je 2 kroz koren iz pi, jeste, to je to, i šta je još ostalo, mi 0 je r kroz l, dakle i to se slaže, jedino što sam možda pogrešio ovde u nekakvom računu, međutim prilično je unlike da sam tu napravio nekakvu grešku, to ranije nisam ni izvodio, pa nemam ovde formulu. A sad su mi se zbrkali papiri, beleške za predavanje od 4 godine koji su bili izgubljeni i koji su nađeni danas. Ok, that's it. Dakle,
imate kalemove sa gotovim ergepom, gde pročitate AL faktor, dakle, evo ga odavde, broj navojaka vam određuje struja koja je maksimalna, poprečni presek vam određuje gustina struje koju smete da pustite, za manje kalemove je veća, i određuje vam efektivnu vrednost struje koja prolazi kroz taj kalem. I sad imate neku ideju kako se prave kalemove. To može da bude zabavno, međutim u proizvodnji svi žele da izbegnu to, i dosta često danas, za razliku od doba kada sam ja počinjao da radim, se kalemovi kupuju gotovi. I imate niz kalemova, široku priličnu ponudu, međutim kalemovi imaju jako puno parazitnih elemenata. I onda ako uzmete da gledate kako impedansa kalema izgleda, dakle CTL, pa to će biti modulo CTL kroz 1 ohm, i taj modulo CTL kroz 1 ohm, pa ćemo da ga izrazimo još u decibelima, u logaritmskoj razmeri, ovde stavimo logaritam omega, izgleda prilike ovako. Ovde imate prvo gde vam se ponaša kao, dakle, parazitna otpornost, R. Pa onda ovde imate induktivnost kalema L, i tu se otprilike ponaša ovako, plus 20 decibela po dekadi. Naravno, to sve je normalizovano, i šta se događa posle? Posle toga imate paralelnu rezonansu, i sad ta paralelna rezonansa nekoj crta vezano za ovaj, kači se R, L nekoga crta bez, nema neke naročite razlike. I evo ovde, C je paralelno, to je parazitni element, ovde možete da imate neku malu rezonansu, i onda posle toga opadate sa, sad sam da opadam sa mnogo većim nagibom, što nije tačno, opadam sa istim nagibom kako sam rastao ranije, dakle, evo ga ovako, hop, i ovo će biti minus 20 decibela po dekadi. Dakle, ovde, samo u ovom opsegu, vam se kalem ponaša kao kalem. U ovom opsegu, dakle odavde pa do beskonačnosti, se ponaša kao kondenzator, a ovde se ponaša kao otpornik. Taj otpornik je RL, ovo je L, ovo je C paralelno. I to je nešto o čemu morate da vodite računa, da to zna da vam, pogotovo kada projektujete upravljanje, napravi silne probleme, odnosno da vam kompletno promeni model. Nekada ne pravi probleme, nego ih naprotiv rešava. Ok, probio sam čas, ali smo dosta uradili, kompenzovat ćemo to od nekog sledećeg časa, nadam se.